Da te pitam nešto. Ajde, kaži mi sada da nastavimo mi našu igru na slovo, na slovo M. Mama. Kako si odmah pogodio, čoveč? A ja to predviđam. Ajde sad na slovo T. Valjda tata. Jao, tata. Hoćeš još? Nemoj više, sad ćeš da me pitaš na V. Vodiš za roditelje, ko to još ne zna? Kako si ti to pogodio? Sve znaš, čoveče, ali zato sigurno ne znaš šta ima u današnjoj emisiji. Nemam pa. Daj mi što ne mogu. U današnjoj emisiji saznaćete zašto je za govorno-jezički razvoj beba potrebno stimulativno okruženje. Šta je tekvondo? Gde, kada i na koji način deca mogu trenirati ovu borilačku veštinu? Zašto je otvoren privatni vrtić u kome se deca hrane organskom hranom, bave se reciklažom, uče i brinu o prirodi? Zašto su i sasvim mala deca postala redovni posetioci pozorišta na Terazijama? Na koji način mladi mogu dobiti tačne i jasne informacije o seksu? Koja je uloga roditelja? Gde roditelji mogu potražiti savete o seksualnom razvoju svoje dece? Budući prvaci počeo je upis u osnovnu školu i gimnaziju Vladislav Petković Dis, gde učenje postaje radost. Šta beba govori kada još ne govori? Koje faze prolazi pre pojave prve reči? Kako se razvija komunikacija i govor od rođenja do 3. godine? Čitajte i gledajte. Knjiga i DVD Lako do prvih reči sa logopedom Milicom Vakić. Naručite svoj primerak telefonom ili preko web sajta. Samo u vodiču za roditelje. Godinu dana duplo niža cena i 2 puta veća brzina interneta za najkvalitetnije surfovanje i pregršt zabave uz IPTV za 1 dinar. To može samo EUNET. Sajt posvećen roditeljstvu www.vodicazaroditelje.rs. Emisija, časopis, multimedijalna izdanja, oglasi, pitanja i odgovori. Sa nama nema lutanja. Naslov serijala u vodiču za roditelje, 4 reči, početna slova su ladapara. Lako do prvih reči. Kako si... Nastavi da jedeš bombone. Do početka 4. tromesečja, do perioda između 9. i 12. meseca, beba je naučila stabilno da sedi. Čim beba osvoji sedeći položaj, stručnjaci vole da kažu čim se vertikalizuje, onda se i način upoznavanja sveta i ljudi iz okoline menja i proširuje. Beba je sve samostalnija i sve aktivnija. Igra se sama, ali još uvek traži društvo i pažnju. Brblja sama, ali mnogo više kada ima sagovornika. 4. tromesečje prve godine je period dobre, velike i burne socijalizacije. Ovo je period kada je beba prešla sa gukanja na brbljanje i u tom brbljanju se pojavljuju mnogi glasovi. Samoglasnici, svi. A, E, I, O, U, čisti ili delimično čisti, jasni ili delimično jasni i oni su u kombinaciji sa suglasnicima K, G, P, B, T, D, M, V i tako beba produkuje dugačke lance tih slogova. Sedi. Tako. Stajme tu.
Ja, leptire. Stavi tu, Bubamaru, stavi, mili. Bravo. Daj mami, Bubamaru. Daj mami, mili. Tokom brbljenja beba menja intonaciju, beba menja melodiju i tako nam deluje kao da peva. Kao da nam peva neku pesmu, a u stvari samo imitira naš govor na način kako ga ona percipira, kako ga ona čuje. Beba sada već upravlja pokretima usana i jezika. Zatim pravi razne izraze lica. Zatim počinje da razume jednostavne poruke i naloge koje su kontekstualnog karaktera. Daj, hvala. Evo tebi, Stavi. evo tebi. Ja. Počinje da se služi gestom. Papa, taši, dezeka pije vodu, digni, uzmi. Zatim može da plače kada joj se približi nedovoljno poznata osoba. I počinje da reaguje na reč ne, na zabrane. Ne da. Za mnoge roditelje najuzbudljiviji trenutak u detetovom razvoju je kada beba izgovori svoju prvu reč. Upravo je period od 9 do 12 meseci taj u kome će se javiti prva reč. Ma ne. I onda ja njemu kažem, znaš, kaže, ti samo jedeš, uopšte me ne slušaš, čoveče, mogu razgovaram s tobom više, pa stvarno nije u redu. Stvarno mi nije jasno šta ovi današnji roditelji rade s ovom današnji roditelji s današnjom decom. To sam teo da kažem, u stvari, i to pogotovo ako ih ima više od jednog. Tekvondo je vrsta borbe bez oružja koja vodi poreklom iz drevne Koreje. Nastala je kombinovanjem različitih borilačkih stilova. Tae znači noga, udariti nogom ili uništiti nogom. Kvon je ruka, udariti rukom ili uništiti rukom ili pesnicom. A do znači put ili metod. Tekvondo klub Galeb u Beogradu osnovao je Dragan Jović 1991. godine, a kada su u porodicu Jović stigle trojke, organizovan je i poseban program za decu. Mi smo tako i počeli sa malom decom jer su rođene kao prevremene bebe i u dogovoru sa fizijatrom bilo je neophodno da se posle rođenja dosta vremena provede vežbajući sa njima. Uz neki dogovor sa fizijatrima i objašnjenju čime se ja bavim, došli smo do toga da su naše vežbe idealne za poboljšanje motoričkih sposobnosti i ojačanje mišića kod prevremeno rođene beba. Tako da su oni počeli sa 2,5 godine i sada već vežbaju punih 7,5 godina i nosili su crnog pojasa prvi dan. Tekvondo je mnogo više od obične fizičke borilačke veštine. To je sistem treninga tela i uma u kome je naglasak stavljen na razvijanje moralnog karaktera. U našem klubu postoje grupe od 3 do 5 godina, od 5 do 7, od 7 do 9, onda 10 i 11, 12 i 13. Znači, bukvalno na svake 2 godine imamo posebnu grupu. Veliki broj trenera je angažovan u radu sa tom decom i uvek su izabrani najbolji treneri jer u sportu se kaže sa decom i sa profesionalnim sportistima moraju da rade najbolji treneri, ono što klub najbolje ima. Zavisno od grupe i uzrasta, broj trenera se smanjuje ili povećava. Uvek radi minimum 4 trenera. Nama su grupe između 20 i 40 deca. Jelena Radović je mama 8-godišnje Ane, koja tekvondo trenira već 5 godina, i 3-godišnjeg Đorđa koji je pošao sestrinim stopama. Obožavaju. Ovo je, znači, od svakakih sportova na koji sam vodila ćerku, znači ovo je jedini sport gde smo se bez prekida zadržali sve ove godine i znači ona je sad već, ima visoki pojas i to je već ono. Da, on je, znači, kada se rodio je dolazio, znači krenuo da trenira u pelenama sa 2,5 godine, sad ima 3,5 i trenira već godinu dana. I obožava. Roditelji često upisuju decu na tekvondo zbog deformiteta stopala i nepravilnog držanja. Mnoga deca koje su počela sa 5-6 godina sad imaju već 13-14 godina i velike rezultate postižu u ovom sportu kao kadeti. Tako da uz celu priču o poboljšanju motoričkih sposobnosti, disciplinovanju dece, korekciji ravnih stopala, ispravljanju leđa, mi se bavimo ipak i sportom i zavisno od grupe sve više idemo ka tekvondo sportu. Što je ranije, to onda manje. Znači 30% tekvondo, 70% nečeg drugog.
Program u klubu Galeb namenjen je svima koji žele da se posvete sportskoj borbi. Na treninzima takmičari se pripremaju za osvajanje medalja na velikim sportskim takmičenjima. Najveći broj reprezentativaca trenira upravo u ovom klubu, koji je već 8 godina prvak države. Na olimpijskim igrama u Sidneju 2000. godine tekvondo je postao zvanični olimpijski sport. Borilački sport kao borilački sport je primamljiv za decu jer ima mnogo različitih igara, mnogo poligona, atraktivnih stvari i crtani filmovi koji su danas zastupljeni prikazuju borilački sportove u lepom svetlu, tako da oni žele da ovo treniraju. Tekvondo klub Galeb jedinstven je po organizaciji sportskih rođendana za decu. Pa to je nešto novo, ja mislim da je kod nas to jedinstveno. Imamo jedan semafor koji liči ninja ratnicima, naš rođendan se zove Tekvondo ratnici, na kome teče vreme, treneri zavisno od uzrasta postave poligone, raznorazne zadatke zadaju. Deci koja prolaze taj poligon, na kraju poligona imaju stop taster, zaustavi se vreme, vidimo ko je koliko sekundi potrošio na prelazak poligona, na kraju naravno najuspešniji dobiju diplome. U tekvondo klubu Galeb dobro znaju koliko je važna fizička aktivnost. Zbog toga se trude na sve načine da decu zainteresuju za sport, od rođendanskih proslava do atraktivnih i uzrastu primerenih treninga. Kažu da danas više od 30 miliona ljudi trenira tekvondo u preko 156 zemalja širom sveta. Jao, opet si to uradio. Ovo je moj sin Aleksa. Imamo i ćerku Ivu, ali ona je još uvek mala. Posao klovna je idealan posao za jednog tatu. I kada radite, i kada vežbate, a najvažnije kada se smejete, možete da budete sa svojom decom. Kada deca nisu sa svojim roditeljima, najčešće su sa drugom decom u vrtiću. Novootvoreni privatni vrtić Jean-Jacques na Novom Beogradu liči na porodični dom. Pažljivo je opremljen po brojnim dečijim predlozima, a osnivači su vodili računa o bezbednosti, estetici i prijatnoj atmosferi. Naši osnovni ciljevi su u stvari posvetiti se detetu i biti mu podrška, pružiti mu dovoljno ljubavi i podrške, da izgradi samopouzdanje, da se prilagodi različitim situacijama i promenama, da razmišlja, da jednostavno pronalazi najbolje načine da se uklopi u svet i da sazri, da zadrži neprekidnu želju za rastom i razvojem. U ovom vrtiću trude se da stalno iskazuju osjećanja, jer jedino na taj način deca ih postaju svesna, uče da upravljaju njima i razlikuju svoje osjećanja od osjećanja drugih. Trudimo se da puno razgovaramo, da se dogovaramo i da zajedno smišljamo pravila, jer pravila koje zajedno smislimo i koje razumemo, radije poštujemo. Učimo da kažemo šta nam se sviđa, šta ne bismo voleli, učimo da pomažemo drugima, ali i da tražimo pomoć kad nam je potrebna. Ovde deca uz pomoć vaspitača prave igračke, ogrlice, stolice, cede voćne sokove i prave zanimljive voćne salate, neguju i čuvaju biljke, izmišljaju priče i predstave. Posebna specifičnost vrtića Jean-Jacques je ishrana organskom hranom. Malo negde smo opresni kada govorimo o organskoj ishrani, zato što su ljudi malo i skeptični, imaju neke barijere i granice, ali mislimo da je to samo zbog toga što oni zapravo ne znaju šta je organska hrana. Znači samo svo voće i povrće, žitarice, sve ono što nije hemijski tretirano. I za našu užinu deca ne jedu grickalice, već bademe, brusnice, razne vrste pšenice koje kombinujemo sa raznoraznim prelivima, tako da oni jako lepo reaguju na tu ishranu i naravno roditelji. U skladu sa odlukom o zdravoj ishrani, ovde se brine i o reciklaži. Naša deca već sada znaju, papir ide u belu kantu, da sve što ostane od plastike onda ih stave u plavu, sve što nam ostane organsko da ide u crvenu. Tako da negde već od malih nogu učete neke jako bitne i zdrave odluke i sam prostor kada čistimo tim nekim neagresivnim sredstvima. Prostor nam se čisti uz pomoć aparata koji nam pomaže da prečistimo zapravo vazduh, štiti nas od bakterija i virusa. Na velikoj terasi deca igraju košarku i fudbal, prave kućice za lutke i Sneška Belića, a kada je toplo,
Napolju se i ruča, slika i stvara. U okolini vrtića nalazi se nekoliko lepih parkova, pa su deca često napolju. Čim govorimo o zdravoj ishrani, o reciklažu i uopšte povratku prirodi, svakako se na sve to nadovezuje i sport i svakodnevno vežbanje. To je negde pod nadzorom profesora sporta i fizičkog vaspitanja, koji im radi i osmišljava poligone, posebno za dečiju, odnosno za sitnu i tu finu motoriku, pošto je to negde jako karakteristično i bitno na ovom uzrastu, odnosno dece koje su kod nas od 3 do 7 godina. U Žan-Žaku 2 puta mesečno se organizuju tematske radionice otvorenog tipa u kojima učestvuju i deca i roditelji. Uloga roditelja kao naša uloga je zajednička u odrastanju deteta i trudimo se da ostvarimo najbolju saradnju i da nekako budemo dopuna porodičnom vaspitanju i obrazovanju i volimo kad nam dođu mame i tate, nekada zajedno pravimo nešto ili crtamo, konsultujemo se, puno razgovaramo o dečjim interesovanjima, navikama, željama, potrebama i na taj način bolje upoznajemo svako dete, pošto je individualni pristup jako bitan u našem vrtiću. Vrtić Žan-Žak otvoren je svakog radnog dana od 7 sati ujutru do 7 uveče. Sve je pošlo naopačke. Za koga? Za vrapce i mačke. Pa to sam teo ti kažem. Pozorište na Terazijama na velikoj sceni izvodi 11 predstava i izvodi jednu predstavu za decu na slovo po čuvenoj televizijskoj seriji koja je... Ule, samo što nisu deca počela da ulaze, moramo da se spremimo. Koja deca? U salu, ovde. Još malo nije počelo na slovo. Predstava? Da, predstava na slovo. Ajmo da idemo, ajmo se spremimo. Idemo, aj čao. Ajmo, požuri, idemo brže. Ostavite jogurt, polađi vam. Ajmo, brzo, ajmo. Deca su preplavila pozorište na Terazijama zahvaljujući predstavi Na slovo u režiji Darijana Mihajlovića, prvom mjuziklu urađenom po legendarnom tekstu Duška Radovića. I roditelji su željno iščekivali početak jer je predstava rađena po isteimenoj televizijskoj seriji koju su sadašnji roditelji sa oduševljenjem gledali kao deca na televiziji. Glumci pozorišta na Terazijama su se također radovali jer je ovo jedina dečija predstava koja se izvodi u ovom muzičkom pozorištu. Svi su zaboravili u stvari ono osnovno, a to je da sa decom se treba jako puno igrati. I sve što se radi treba da se radi kroz igru. Ovde je pravi primer kako smo mi to sproveli, to se, eto, zove se Na slovo i dečko je naučio azbuku od početka do kraja, ali od početka predstave do kraja predstave i od početka azbuke do kraja, ali opet sve kroz igru. Jedna od osnovnih razlika između televizijskog serijala i mjuzikla je i u tome što Aćim u pozorištu nije lutak, već dečak. Pa moramo da se igramo na slovo. Samo ti ja biće dosta. Mi uživamo u toj interakciji sa decom. Kad vi kažete nešto na slovo M, malo je, nije, ne znam, mrva, crno je, nije mrak, živo je, nije muva, šta je? Onda čujete decu iz publike koji kažu mrav. Prosto da je to postavljen neki lutak i sve to možda ne bi imao takav odziv kao kad mali dečak treba to da pogodi. Oni mu pomažu zaista da on to pogodi. Ukazano poverenje u pravom smislu te reči opravdava Raslav Sekulović koji se odlično snalazi u ulozi Aćima. Ja u ovoj predstavi glumim Aćima koji ne zna azbuku, a posle onda u snu nauči azbuku sa svojom sestrom. Predstava Na slovo je pravi pravcati mjuzikl. Učestvuje preko 70 izvođača, 4 ansambla. Muziku je komponovao Miodrag Ilić-Bejli. Aranžmane i dodatnu muziku, posebno pisanu za ovu priliku, uradili su njegovi sinovi Sanja i Dragan Ilić, a dirigent predstave je Vojkan Borisavljević. Sve su pesme veoma dovoljno duge i kratke, dovoljno lepo raspisane da deca uživaju stvarno, a da mogu i oni da se uključe. Jer to su pesme koje svi znamo i koje verovatno roditelji puštaju deci, oni dođu pa prepoznaju. Svi znamo sve je pošlo na pačke za vrapce i mačke, šta je i mislim tako da muzika je u stvari najljepši deo ovog projekta. Sjajne tekstove Duška Radovića za pozorišno izvođenje adaptirao je Vladimir Andrić,
a sve to izvode poznati glumci. Kostimi, scenografija i video elementi upotpunjuju spektakularan pozorišni doživljaj. Suština je uvek ista, a to je da se sa decom treba igrati i na taj način pokazati im da se takođe dolazi do određenih saznanja. A to je veoma lepo. Kad bi mi odrasli to nastavili u životu tako, život bi nam bio mnogo lepši. Pozorište na Terazijama je jedino pozorište u kome deca mogu da vide orkestar, muzičare, instrumente, da sede čak i na balkonu i uživaju kao veliki. Za ovu predstavu mesta su bile ispunjena do poslednjeg, a sedelo se i na stepenicama. U predstavi su uživala čak i deca od svega 3 godine. Zbog toga je prava šteta što se češće ne izvodi. Dragi roditelji, iskoristite priliku dok djeca još hoće da idu sa vama u pozorište. Kasnije neće hteti da vas vode. I uživajte u roditeljstvu. Doviđenja! Knjiga za devojke i njihove momke u izdanju Kreativnog centra je sveobuhvatan vodič za mlade na pragu seksualnog života. Nedovoljno informisanim tinejdžerima može pomoći da saznaju mnogo toga o neophodnosti korišćenja kontraceptivnih sredstava, eventualnoj trudnoći i polno prenosivim bolestima. Knjigu za devojke i njihove momke napisala sam kao reakciju na jedan članak koji je izašao u Blicu pre 1,5 godina, iz kojeg sam saznala da Srbija drži rekord po broju maloletničkih trudnoća. Taj članak je mene veoma iznenadio i tada sam rešila da pomognem mladima ovom mojom knjigom. Violeta Babić je autorka knjiga Moj prvi slikovni rečnik srpskog jezika, knjiga za svaku devojčicu, beležnica za svaku devojčicu, knjiga za svakog dečaka i beležnica za svakog dečaka u izdanju Kreativnog centra. Recenzenti knjige za devojke i njihove momke su doktorka Dijana Plut iz Instituta za psihologiju i primarijus doktor Aleksandra Mladenović-Mihajlović, načelnica ginekologije u Gradskoj bolnici na Zvezdari. Na promocijama vidim zainteresovane oči iz publike, tema ih zanima i zanima ih zapravo da nauče to o čemu ništa nisu do sad znali. Oni su menjali informacije, razmenjivali između sebe. Naravno, drugarice ne znaju ništa o tome, a onda razgovaraju o seksu, o stupanju u polne odnose, o polnim bolestima. Vidim da ništa ne znaju, možda mogu da nabroje 2 polne bolesti, ali ništa ne mogu da govore o tome. Takođe, o maloletničkoj trudnoći i ne razmišljaju, jer obično kažu to se dešava nekom drugom, meni neće. Ginekologe najviše brine veliki broj maloletničkih trudnoća koji se godinama unazad ne smanjuje. Maloletnička trudnoća je uvek ono što mi zovemo komplikovana, rizična, nosi mnogo komplikacija i mislim da je to period kad mladoj osobi najmanje treba da razmišlja da li će abortirati, da li će ostaviti trudnoću. Iskustvo ginekologa kaže da mlade treba informisati već u 6. razredu, ali pošto u našim školama ne postoji seksualno obrazovanje, savetovališta su tu da pomognu. Pri Domu zdravlja Savski venac postoji savetovalište za mlade u kome se osnovci i srednjoškolci mogu informisati o svemu što ih zanima na temu seksualnih odnosa. Savetovalište je u stvari otvorenog tipa, ponedeljkom i sredom mogu da dođu bez zakazivanja. Mogu da dođu, naravno i da se pregledaju. To je ginekološka ordinacija koja radi u sklopu savetovališta. Devojke u tom periodu imaju mnogo drugih problema, kao što su bolne menstruacije, neuredne menstruacije, obilne menstruacije. U savetovalištu kažu da tinejdžeri dolaze kada već imaju neki problem, a ne ranije, ali da se tako ponašaju i odrasli. Današnji mladi ljudi ulaze možda nešto ranije nego što su prošle generacije, ali kako mi vršimo istraživanja, mladi ljudi danas razmišljaju i na drugi način i to je dobro. Možda je to slika našeg savetovališta. Znači, nije više 16 godina granica koju su negde zacrtali i sad mi krenemo u seksualnu aktivnost. Istraživanje Doma zdravlja Savski venac pokazuje da se skoro 50% devojaka ponaša slično kao njihove majke. Mi smo napravili zato i sajt jedan za roditelje
koji smo tako i nazvali bezbedan seks, upustvo za roditelja adolescenata. Jer mislim da tu veliku populaciju roditelja smo nekako zanemarili. Mislimo, naravno, na mlade i treba da mislimo, njima smo sad najpotrebniji svi, ali roditelje morate negde da sustižete sa edukacijom da bi znali pravu informaciju da prenesu mladim ljudima. Dakle, tu su knjige, sajtovi, savjetovališta. Ko želi, ima načina da se tačno informiše. Ovo važi kako za mlade, tako i za njihove roditelje koji zatvaraju oči pred činjenicom da njihova deca nezaustavljivo rastu i sazrevaju. U sledećoj emisiji saznaćete kakve sve hobije deca mogu da imaju i zbog čega je to važno. Nastavljamo putovanje kroz svet komunikacije sa bebama. Budite sa nama i sledeće nedelje.